Imam već dva žetona, sedam će mi biti dovoljno. Ej, stani. Zalupa i tebe ja. Hoćeš mene malo da tako se umorio? Znam, vidjet ćeš da će opet sigurno djeci odgotra od ovog vjetra. Šta misliš? Evo, Ravića, vidi, nisu meni poslali, vidi su njemu još da god poslali. Ja, pa i Nataša meni govori da su mailom javljali. Možda ne idu stvarno zbog, jer ima djece koja nisu blizu. Sad Sofija kuca na prvi. Sigurno će ona ići gor njima, zaključala sam ja njih. Šta ću, treba mi ući, ona hodat mi po kući. Jedva bi dočkala da vidi da mene ima, da zaviri. Ženi je sve jedna. Super je to. Baš izlazi pjene. Istog. Mirše lijepo. Nisam znala da je ovdje neto. Da je on ovako blizu. Sad. Šta je sad to? Isteklo. Jel tebi zima? A isto i ovo, možda 10, da vidiš. Pa bog me i progu to. Šta lupa? Tako je to lupa. A? Tako je to lupa. Aha. Skroz. Dobro si ti to trehnuo.
Moraš. Ima, ja mislim, u Ajninim vratima smeća treba. Moj krpe ponovno. Ja, usmrdit će se ako ne operem ih odmah. Stavi samo na rozu. Što ne isponio? Ona je suma. Ne treba ti ukući. Pa ona mi je za kuće. Nema veze, hajde. Nema veze, ne moraš sad. Ako ti treba, nije. Nema veze. Trebam baciti.
nađe, to je radno bilo. Je li neka mašinerija za me? Ha? Ovi polc, ovi... Ti kažeš. Vjerovatno odjedno dođe, pa samo za šarafiš, daj me hendzu. Vidiš da se ne koristi jaku, a mi ćemo koristiti. Joj, da ima dje sam kroz prozor. Tranquila, por favor. Ona je kalam, ja. Kaže, pita me, pričam špansko, rekao, ja. Poquito, kako nam? Poquito, ja. Joj, što je nešto vruće. Pa možda ja tebi ne trebam, da ja sad napravim kafu. Pa napravim ti sad kafu. Ne trebaš ti sklapat sa mnom. Sam malo pridržat. Ma ne moraš ni. Šta ćeš? Zavrnuo sam sad. Sad kad treba na posao ja... I kašljem, i kišem, šmrcam. Šta da činim? Šta da činim, ženo, sad? Svima hlupat neće, nema del nikak. Sutra je na posu. Ja prvala sam s njim. Koliko ti reče dana? Jedan čet prvi, pa dan odmora, pa opet dvije prvi. Pa nastavljam noćni. Ja ne znam kako napraviti raspored. Evo isto koja nis na godišnjem dijelu, znači dođeš, godišnjim dođeš, narodiš. Narodiš sve što... Sve ono što...
kakvi su to planovi jebo, te radiš 4 dana, odmaraš pa radiš opet 4. Na 3. Znaš kako je dole kod nas, nemate ni slobodnog dana. Joj Bože, što su ono... Kako gdje? Pa nema. Kako dobro, ima u državnim poslama subota i nedelja. Kod ne ima. Subota i nedelja se ne radi. Nisam ja... Nije mene nikak na robiji. Neće se kad rad subota i nedelja. Zna se zašto je subota i nedelja. A bila je, koja ono boja? Bila je sivi... Ovo glačičara. Smeć. Nije latičara, obučar. Ona je bio lijep, boja drveta. Ali ne možemo kad je ovaj bijel nam. Miksat sad. Mogu ja sad se odlučiti. Čekaj, ja. Čekaj. Nemoj to odirat. To je... Gdje? Eto, kako da... Tu. Sad ja sebe moram obaći. Tu stoji ovaj... Aj sad tri neka stoji. Svaki posao kak su vježba. Kad sad svaki dan, brže, na, ja, znaš, prilike to sve ide na... Mislim, svaki običaj će ići na isti način, samo se dodaje nešto. Kad radiš taj posao, znaš, isto ormar spavač. Hajde dalje. Hajde, hajde, moraš vježba. Uvijek, svaki na isti princip, samo ima neka, moderni doda nešto i to. Šta je bilo najkomplikovanije, ovaj... Komodicu, no. Misliš, ormar? Dobro, ormar, dobro godinu. Nije, ni blizu. Sam komodicu čitam dan, znaš ko je? A, ovu, ja. A? Dobro, to ne znam, ali ovu sad što smo sklapali, mi zajedno. A i ovaj stol se sklapao, bel? Ajmo sam, ali to je bilo jednostavno. Više šarafa, možda se vrše sa šarafima, a? Možda. Šta smo do sad u videima sklopili, a šta smo prije toga sklopili? Dok nisi snimao. Kako je ti to kad se tek doseliš? Maknu z vrata, sam gdje na dan završi. Ja. Eto. To sam probio ovaj alter. To sam pričao propadni tip. Da li veću tiplu od šarafa? Sam gdje su pločice na broju tamo. Eto ga, i to smo uspjeli srediti. To je to. Hajde sad da poredamo to. Hajde, sad će možda najteži dio. Ako sad ne zaprkavamo, nećemo nikad. Nije ti na ruku. Thank you.
nemam šapku. Sad ti gurnu te u ruku. Ne može sad. Jačko, ovako imraš, znaš kako imra na baci? Tako je, jatne. I sve snage da me vemu po crveni. A te zavoli kvigan jak. Ta mamo, ovdje možemo ključa da ostavljati. U korpicama nekako kupim ovdje. Dvije, tri mogu mi staviti. Ekstra ljudi. Bolje da je čvršće da ne lupa. Neki dobro je to sve. Sačekaj sad da malo prebrišim. Pa ta tamo nema duple. To može stat ko... Ja nema, zato znaš da sam to objašnjala. Ko dva i pol ova mala. Sa duplim, daj mi sad dalje ove daskice. Viš sad ovdje recimo, dobro naše patike su veće. Kad su ove jako duboke kako tebe, možda mora da im vadit ovo, znaš. Eto ti idem gore. Jesi me čuo? Znam, kad su veće patike, dublje moraš vadit, nema veze. Ostaviš jednu bez. I sad ostavi ovdje, ja. Ali ti ja držim nju uvijek unutra, pa. Evo, u zadnju ću ostaviti rad tvojih patika. Znaš šta ćeš? Stavi ovdje, samo stavi. Ha? Ne može. Stavi na nju gore. Na gore, ja da vidim, možda ne bude. Ovako da moja bude bejagi gore. Vidiš, imam ove... Može tako. Ovo ovako. Sad uzeti stolcu gore, prebrisat. A gdje su moje sovamo neke patike? Eto, sve je stalo. Sve tačno ovo iz hodnika, eto. Sad.